Radovan Trnavac, Miće sa nama. Mićo, lepo vam stoji maska, sad ja vama da uzvratim kompliment. Mikrofon samo uzmite, molim vas. I ja toliko mrzim ovu masku da vi pojma nema. Ali moramo, to smo već nekako svi, jel? Pa to sam prihvatio, moram. A se slažete da budete u petorci za basket sa mnom i sa Vitezovima i Župe? Slažem se. Igrate playmakera glavnog onog? Može? Organizujte im tamo igru. Pa lako, ja jako volim vino. Znači nema basketa onda. Mićo, dobro, teško je da se prilagodimo, jel, kad je reč o maskama. U umetnosti nema kompromisa. Ne, umetnost je nešto drugo, tako da maska je nešto što mora, umetnost je nešto što ne mora, ali voliš. Ali umetnost je mentalna pulmologija, smo tako rekli, Ana. Pa može, usvojili smo to. Čekajte da vam kažem nešto. René Descartes je rekao, smisao duše je misao. A onda sam ja napravio jednu izložbu i napisao, a ja slikam kao što mislim. Šta to znači? Umetnost je duhovna delatnost. Pa da. Eto, zašto mi uvek volimo da Mića Trnavac bude gost Šarenice? Sa ovim ćemo porukama da uđemo i u novu godinu. Mićo, nažalost, zbog cele ove situacije, onaj novembar koji smo najavljivali letos se nije desio. I nekako, jel možemo tako i da se ponašamo? Kao da se ništa nije dogodilo, pa ćete sve vaše izložbe i planove da prenesete na narednu godinu. Pa ne, ja znam da će ovo vrlo brzo da prođe. I kada to bude prošlo, sve one izložbe koje sam ugovorio će se desiti. Ono što se desilo nepredviđeno, pojavio sam se u dve knjige. Jednu je napisao Nikola Kusovac, Odabrani eseji, a drugu je napisao Balša Raičević, naš vajar i istoričar umetnosti. Ali čuli smo da ima i treća. Da, sad je u projektu je treća, ona se sad u januaru štampa. I štampa je, odnosno, to je knjiga koja se zove Život, smrt, večnost, u kojoj se pojavljuje jedan veći broj naših srpskih i crnogorskih intelektualaca koji govore šta je to život, šta je smrt, šta je večnost. A autor te knjige je naš bivši kolega, ja kažem naš, koji sam ja nekad radio kod vas, u RTS-u. RTB, ne RDS, to je Milan Šarac. Pa lepo. I bit će jako interesantno, jer mislim da će narod to voleti da pročita, jer ja sam jedan od onih koji ne veruje u smrt. A za divno čudo, masa naših intelektualaca takođe ne veruje u smrt, jer tih 28 grama koje čovek ispušta kada umre, pa su naučnici zaključili da to je energija, energija je neuništiva, a onda su zaključili da je to duša, duša ide dalje, idemo dalje. Tako da ćemo da živimo još dugo, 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 dugo. Jedino što se nećemo prepoznati kad vas dvoje budete vodili neku emisiju na nekoj drugoj planeti, ja kažem ja sam Mića, a vi kažete... Ne, ne, duše će nam se uvek prepoznavati. Ja neću da vodim emisiju na to drugo planetu, ja ću možda sultan tamo. Ovako mi je, ovo mi sad ovo zemaljski posao. Ovu godinu počela sam sa Slobodanom, završavam sa sultanom. Nikad ne znate šta vas čeka u životu. Htio sam vas pitati, Mićo, ti planovi što ih prenosite, gde će sve publika moći da vas vidi ako se bude okej? Pa to, znači, trebalo bi da ide Vršac, Smederevo, Sremska Mitrovica, to je za sada, ali još je u razgovorima druge. Ali morate da mi dozvolite da kažem ovo. A kad vam nismo nešto dozvolili? Samo izvolite. Zato ja i volim vas i ovu emisiju. Ovo je najgledanija emisija, meni se ovde uvijek posle ove emisije deset dite. Treći posao. Ja sam čovjek koji veruje da će doći jedno divno, blaženo stanje na našoj planeti za vrlo kratko vreme. Šta znači to? Dolazi do promene energetskog sistema, bit će voda, vazduh, sunce, nestaće rak, nestaće herpes, onaj sida. Doći će do jednog novog, divnog stanja na celoj planeti. E onda kad budem vaš gost, onda će Šarac da kaže jeste, bio si u pravu, je li tako? Ne, ja ću reći... Ti već veruješ da sam u pravu, tako? Ja ću reći da se zna ko je to prvi rekao. Bravo, bravo. Neka ostane baš sve tako kao u tim vašim i vizijama i snoviđenjima i neka ova umetnost nastavi da živi za sve nas na najlepši način i mnogo vam hvala. Hvala vam puno. Što ste danas bili sa nama. I što su slike ulepšale na studio, tako je. Još lepši nam je studio sa vašim slikama. Hvala vam veliko.